Gledanje i sobstvenih cipela, znate. Znate, Marić, ono malo pre što ste rekli kako je išao okolo i pričao one negativne stvari o meni koje je pričao, koje su možda mogli života da me koštaju, a kako je pakovao te spletke, pa nisam ja on da idem okolo i da ga pljujem. Pa ja kasnije saznajem. Kako me maltretirao? Pa rekao sam, i to ne samo mene, da se razumemo, ali mene možda negde najviše. Znači, vređanjem, omalovažavanjem, sarkastičnim izjavama, bila sam kao vreća za udaranje. Naprimjer, evo, mimo toga, da, ignorisanje, kad god treba da mi pomogne nešto hitno vezano za posao, ignorisanje, što sam rekao da me najviše iznurivalo. Nebojša Stefanović, pretužilaštvo. Jedva čekam pred sudom, jedva čekam to, samo da su to odobri, naravno. Može da dođe i ovdje ako hoće. Može. Ako hoće da dođe u studio, mi... Ja bih prvo volala... Ako već tužilaštvo neće... Ja bih prvo volala da se neke stvari... ...stvorilo. I koliko će trajati tvoja borba da dokažeš ko je Dijana Hrkalović? Ja ne znam, Mariću, ne znam, verujem mi... I na fakultetu. Uvek. A znate te neke stvari si vide danas, na današnji dan, ko je kako... Kako zove taj roman? Terfen. Duga priča, to ćemo nekom drugom prilikom. Ako sam to planirao i kažem, evo, gospođa će da ponese šta treba. I prenala klupu gdje je trebalo da ponese. Kako si izgledala sa slušanja gdje su kolege policajci kojima si nekad bila šef saslušali? Šta su htjeli da izvuku od tebe? Kako su izgledala to sa... Nekoga, pa da te pusti. Kažeš... Je to vi policajci morali da kažete, pazite šta govorite, sve što budete rekli može da bude iskorišćeno protiv vas. Dešavalo se možda nekad po nekim specijalnim zadacima, kad sam bila deo nekih radnih grupa koje su formirane, ako sam član radne grupe ili predsedavajući radne grupe, onda učestvujem u sprovođenju razgovora. I da su tebe kao malu devojku poslali da saslušavaš legendarnog šefa srpske policije Roćka Milovića. Evo, stvarno, jer... Jeste utvrdili da je on general Pajepaja ili nije? Nek tog klana? Da, zato su saslušavani i oni Šarić. Ali on je čovjek, on je prošao poligraf. Da, prošao.